Nastavljamo dalje. Sa nama je gost, naš naredni gost i naša naredna tema. Sa nama je Srđan Laketić, zamjenik načelnika Uprave za imovinu i inspekcijske poslove. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pričamo o ozakonjenju. Nekako je to sada onako glavna tema kada je reč o objektima u Nišu. Kako teče za sada proces? Mogli smo ranije od vas da čujemo da je 9 ekipa koje obilaze teritoriju Niša i popisuju. Tako je. 9 ekipa, proces teče vrlo efikasno. Do sada smo popisali 820 objekata, 680 rešenja su doneta i predata nadležnoj upravi, to jest upravi za planiranje i izgradnju, koja na osnovu toga može da postupa dalje i da vrši proces ozakonjenja prema tim licima. Znači, ekipe su stalno na terenu, a pored toga mora da pohvalim građane koji svakodnevno 30 do 40 zahteva dobijemo od njih, jer oni imaju tu mogućnost da nam se obrate u situaciji kada žele da što pre regulišu taj proces ozakonjenja. Što do sada nije bila praksa u ranijim zakonima o legalizaciji, nije bilo tako interesovanje. To se da primetiti i upravi za planiranje, da ti ljudi ne samo što se interesuju da predaju zahtev, već pribavljaju dokumentaciju koja je u ovom slučaju izuzetno uprošćena i olakšana da bi ljudi što na lakši način mogli da ozakone svoje objekte. Da li mislite da je to zato što su ljudi rešili da iskoriste povoljnost, uslovno rečeno, za ozakonjenje ovoga puta, mada kad se izračuna ne ispadne baš, koliko je rečeno, 5000, je li tako? 5000 mi pričamo stalno, to je ta taksa koja je izuzetno povoljna u odnosu na ranije koliko se plaćala naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta. A što se tiče projekta i dokumentacije, i ona je uprošćena. Čim je uprošćena, znači cena dobijanja te projektne dokumentacije od projektantskih kuća bit će povoljnija. I ostaje geodetski snimak. On je u stvari najskuplji. Da, tri dokumenta s kojima mogu ljudi da završe svoj dugogodišnji problem. Dakle, da. Da li mislite da je u stvari u pitanju to što ljudi žele da iskoriste priliku ili je možda strah od eventualnog rušenja? Kažete da je dosta građana se i sami. Ja mislim da su ljudi svesni toga da mora taj problem da se reši, što je i sama država odlučila da na ovakav način i sa ovakvom jednom kampanjom krene uz razrešenje tog problema. Jer informacija koja imamo da mi sa takvim problemima, ako nam to ostane, težimo svi Evropskoj uniji, to će nam biti jedan od problema ako ne rešimo taj problem. Da. 415 0703, broj u studiju Zone Plusa. Nama Srđan Laketić iz Uprave za imovinu i inspekcijske poslove. Pričamo o ozakonjenju. Ukoliko imate neko pitanje i dalje možda neku nedoumicu, izvolite, javite se i možete to da rešite na licu mesta. Kažete, 820 objekata popisano. Šta je tačno ustanovljeno? Šta je sa onima koji nemaju dokumentaciju, kojima nije legalizovan objekat? Dakle, šta u stvari tačno ekipe rade na terenu? Ekipe rade, mi sada popisujemo i procesuiramo one, procesuiramo faktički, dajemo inicijalnu kapislu da bi mogla Uprava za planiranje i izgradnju da rešava proces ozakonjenja samo za one koji nisu predali zahtev u prethodnim zakonima organizaciji. Svi oni koji su predali do 29. januara 2014. godine, oni treba da se obrate Upravi za planiranje i izgradnju i da nastave po ovom povoljnijem i lakšem načinu rešavanje te dobijanja dokumentacije za rešenje o ozakonjenju. Znači, svi koji su, a tu imamo, mi smo dobili neki broj, ali sada možda tu ima neki koji su rešeni, arhivirani, svi oni mogu da idu direktno. Znači, mi im nismo potrebni. Mi smo im potrebni samo onim slučajima gde nisu predavali dokumentaciju i gde još pored stambenog objekta žele da legalizuju, odnosno zakone i neke pomoćne objekte, što ranije nije davala mogućnost da se pomoćni objekti mogu legalizovati. Da li su tu u stvari najveći problemi? Kako smo ranije mogli da čujemo iz Uprave za imovinu, odnosno planiranje, da oni glavni objekti imaju dozvolu, ali su problem ti pomoćni nadgradnje, garaže, lokali koji u stvari nisu. Tako je. Evo, skoro je i ministarka izjavljivala da sada mogu i svi koji imaju zanatske radnje, da i njima je data ta mogućnost da mogu da ozakone. Znači, širok spektar je dati. Oni koji su odstupali od projektno-tehničke dokumentacije, to je od građevinske dozvole, i oni imaju mogućnost, i oni koji imaju privremene dozvole, znači data je mogućnost da se sve, i oni koji su izvršili
prenamenu prostora, neko je to kupio kao stambeni prostor, pretvorio ga u poslovni prostor, ovim zakonom o ozakonjenju pruža se i ta mogućnost. Znači, širok spektar, zato su se i ljudi zainteresovali da razreše taj problem, jer do sada je bilo samo je moglo legalizacija ono što je bespravno izgrađeno i u većini slučajeva samo stambeni objekti, da li su u pitanju individualni, porodični ili su delovi zgrada koji su odstupali od projektno-tehničke dokumentacije. Dobro, da li je dovoljan broj, da li je dovoljno ovih 9 ekipa koje obilaze grad ili vam fali više ljudi? Znamo da neke opštine baš kubure sa tim brojem, pa su angažovali volontere, pa ne znam, opet formirati timove za jedan toliki grad nije lako, je li tako? Pa, znate kako, veći broj stvarila bi se veća pometnja, jer je posle toga vrlo bitno doneti rešenje i to rešenje predati. Mi smo, kao grad, mora da pohvalim ljude u građevinskoj inspekciji, našli smo jedno od najboljih rešenja, da na licu mesta inspektor ima već spremljeno rešenje, pripremljeno i da popunjava te podatke koje nađe na licu mesta, odmah uručuje vlasniku objekta, tako na taj način ne maltretira vlasnika objekta da mu se šalje preko dostavne službe ili da dolazi u inspekciju, nego na licu mesta se završava to i odmah to rešenje može da se preda upravi za planiranje. Nama je tu vrlo bitna stvar da mi ta rešenja, mi možemo popisati veliki broj objekata, ali bitno je doneti ta rešenja i predati ih upravi za planiranje i izgradnju. Mislim da gradonačelnik je izuzetno lepo osmislio to i napravio je tu komisiju koja u nekim komisiju koja je sačinjena i od građevinskih inspektora i od diplomiranih građevinskih inženjera, što znači stručna lica. Mislim, nisam ja za to da popisuju ljudi koji opet nisu u toj branši. Pitanje je kako će oni da opišu sve te objekte, a ipak za te objekte treba doneti rešenje. Bilo je slučajeva, ja znam i kontakt imam i sa drugim gradovima, na primjer u Kragovicu ima 3 inspektora, oni faktički nisu u situaciji zbog tog broja, pa su angažovali veći broj ljudi koji će na terenu izlaziti, a da oni samo donose rešenja na svom radnom mestu. Dobro, dakle, 9 ekipa je dovoljno za grad Niš da se završi. Mi smo dobili podršku izuzetnu od kabineta gradonačelnika što se tiče automobila, što se tiče opreme, tako da je to vrlo bitna stvar, jer znate šta, imati veliki broj ekipa, ti ljudi ipak treba da se dovezu na to mesto, treba se vratiti sa tog mesta, znači bitna je celokupna organizacija, nije samo da se ljudi pojave na licu mesta i da stvore zabunu kod građana. Da. 415 0703 je broj u studiju Zone Plus. Pričamo o ozakonjenju. U ovom trenutku proces traje. Imate pitanje. Dobro jutro. Ko je sa nama? Dobro jutro. Izvolite. Pozdrav vaše i vama i vašem gostu. Jedno pitanje za gosta. Kažete. Imam garažu na koju uredno plaćam porez od 85. godine. A garaža i sprat kuće glasi na pokojnog oca. Kakva su moja prava sad i da li, pošto plaćam redovno, da li je ta garaža već legalizovana ili nije? I koji je moj dalji, pa dalje da radim? Dobro, ajmo da vas čujemo. Znate kako, ovo što gospodin kaže, porez je odvojena stvar od... Ljudi to često buni. Često buni, jeste. Ima toga da se porez plaćao i na nelegalne objekte. Međutim, plaćanje poreza ne znači da taj objekat ima dozvolu. Pošto gospodin kaže da je otac umro, verovatno je nasledno rešenje određeno ko će da nasledi to i onda taj koji je nasledio, on se pojavljuje sa tim i za garažu, znači isto je 5000 dinara sa ovom dokumentacijom, sa jednim crtežom te garaže i sa tim dokazom o pravno-imovinskim odnosima. Da, i sprat takođe kuće je, garažu i sprat. Da, može i to, može i to. Može i to, s tim znači vrlo je bitno da se dokumentacija ne vodi na oca, već mora da pređe na onoga, na sina sad u ovom slučaju čujem da je sin, da mora na njega, znači verovatno je taj proces razrešen. Mora da se ipak da dokaz. I tu je isto data široka mogućnost, da li je to sudska presuda, da li je zakup na tom zemljištu. Mi smo u zakonu prethodno imali da je moralo biti vlasništvo, što je otežavalo ljudima da krenu u redovan postupak dobijanja građevinskih dozvola, jer u većini slučajeva ljudi su bili korisnici, a nisu bili vlasnici zemljišta. Dobro, dosta buni to ljude sa porezom i pravno-imovinski odnosi su ubedljivo najveći problem, čini se u trenutku, ali ajmo da uključimo gledalca pa ćemo o tome. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Izvolite, slušamo vas.
Bojan ovde, pozdravljam vas i vaše gosta i imam jedno pitanje. Kažete. Živim ovde u Branka Krstanovića, znači to je ono takozvano elektronsko naselje. Od 73. do 74. su, znači, ove zgrade. Pošto su mi otac i majka umrli, znači ja sam naslednik i nisam siguran da li uopšte zgrada legalizovana, a teo bi, znači, recimo, konkretno moj stan da rešim da sutra sinu ostavim da to bude ozakonjeno, legalizovano. I sad ne znam šta bi ja tu trebao da uradim, kako to sad, ako možem. Da, ajmo da čujemo odgovor. Dakle, kako proveriti da li je zgrada uopšte? Pa dobro, to gospodin može da se obrati nama, mi imamo tu evidenciju da li je objekat sa građevinskom dozvolom, jer tu postoje različite situacije. Ako je objekat sa građevinskom dozvolom, onda mora da, ako nema upotrebnu dozvolu, onda mora da angažuje sudskog veštaka koji će na osnovu te građevinske dozvole i projektne tehničke dokumentacije da napravi elaborat gde će vidjeti koje te površine stan, pa onda da ga na takav način ozakoni i upiše u katastru. A ako zgrada ima upotrebnu dozvolu, onda je to lakši put, onda sa građevinskom upotrebnom dozvolom samo je potreban geodetski snimak i na osnovu toga može da upiše svojinu na svom stanu. Ali najprije treba proveriti, gospodin može slobodno dođe kod nas da vidimo da li taj objekat poseduje građevinsku upotrebu. Ima određena dokumentacija, se nalazi u gradskoj upravi od neke 76. godine koje je starijeg datuma, nalazi se u istorijskom arhivu, tamo isto ljudi su vrlo ažurni, a samo su nam potrebni bar da dođemo do nekih podataka vreme gradnje ulica da bi mogli da uđemo u trag vezano za tu ključnu stvar, građevinsku dozvolu i upotrebnu dozvolu. Dobro, dakle, Bojane, čuli ste, Uprava za imovinu, inspekcijske poslove, samo dođite s podacima od kad je zgrada i proverite, dakle, da li je ona legalizovana. Idemo dalje, ukoliko imate još pitanja, 415 0703 je broj u studiju Zone Plus, sa nama Srđan Lakitić iz Uprave za imovinu, inspekcijske poslove, pričamo o ozakonjenju, procesu koji još traje. Najveći problem, kao što rekoh, jesu pravno-imovinski odnosi. Čini se da za to najviše građani pitaju. Koliko vama to u stvari otežava rad? Znate kako, vezano za taj deo malo ja više objašnjam da bi gledaocima bilo lakše. Mi, naš posao je što se tiče inspekcije, dostavljanje rešenja. Nadalje ovo što pričam, ali čisto iz saznanja, jer smo i mi vezani zajedničko i mi smo faktički na istom zadatku sa Upravom za planiranje i izgradnju. To je taj deo koji oni rešavaju i koji sagledavaju sve i nalaze načina kako da sve to ozakone. Ali jeste, tu je taj problem najviše, ali krajnje je vreme da ljudi mora da raščišćavaju to i da, jer to ne može da stoji. Ako neko je umro, onda mora da se rešava taj nasledni put, to ne može da stoji. Ili ako su ti vlasnici pomrli, onda mora da se nalaze naslednici, pa da se s njima i onda može i preko suda da se pokrene postupak, sudski postupak, gde će oni da se izjasne da su prodali tome i da tako sa tom sudskom, pravosnažnom sudskom presudom isto mogu da reše imovinsko-pravne odnose, što u ovom slučaju se prihvata. Da, nekako čini se da i dosta pravnika ima posla upravo oko tog utvrđivanja, barem smo to mogli da čujemo mi od našeg pravnog centra u koji dolaze građani kako bi razrešili šta je čije i kako da reše to imovinsko pitanje. Ono što je takođe još interesantno jeste, dakle, ekipe koje obilaze grad, počelo se negde od Novog Sela pre 20-ak dana. Kojim redom oni idu sada? Mi najavljujemo i to dajemo, obaveštavamo mesne kancelarije. Znate kako, ne treba ljudi da imaju bojazan, iako taj reon je određen u tom periodu da se obiđe, može neko da bude odsutan, da bude van zemlje, on može kasnije da se javi. Mi smo to napravili jer je zakon o ozakonjenju propisao da mora da imamo program, jednu strategiju i mi smo to ispoštovali i uradili. Ali to ne znači da ćemo sada, ako taj reon je završen sa tim rokom, da ti ljudi ne mogu ponovo da se jave, neko ko je zakasnio, neko ko nije bio tu, jer znate ko može da se desi da 3-4 puta idemo tu, ne nađemo nikog, taj može da se kasnije javi. Mi smo i na kraju po tom programu ostavili jedno 20 dana kad sve te terene obiđemo, da ljudi mogu još da se jave, tako da uopšte nikakav nije greh ako u tom periodu nije se pronašao vlasnik objekta ili se nije javio. Može uvek da se javi i uvek da preda, zato je data ta mogućnost da naknadno preda ovo obaveštenje gde će se izaći na licu mesta. Znači, mi smo to čisto zbog jedne strategije da znamo kako idemo i da deo po deo se rešava. Dobro, gde su ekipe sada, u kom delu grada?
Pa sada su u delu ledena stena, ne znam tačno tamo, mi smo program objavili na sajtu grada Niša. Iskreno nisam pogledao gde su sada, ali i po onim obaveštenjima isto se ide i po tome. Objavljeno je, može svako da vidi u kom periodu će biti, ako želi ranije, može da preda ovo obaveštenje i da ranije se izađe. Jer možda je čovek spremniji, možda sad je zimski period, ima više vremena da to uradi. Isto ljudi koji su po rubnim područjima lakše je sad u ovom zimskom periodu, nego kad krenu, šta ja znam, poljoprivredni radovi, kad su više ljudi vani, kada imaju više obaveze i sve. Da, i svakako je dobra vest to da bar 30 ljudi dnevno dođe da sami to završe. Jeste, predaju zahteve, zahtevi su ti besplatni, to odmah stiže kod nas, ostavljaju brojeve telefona, mi kontaktiramo, dogovaramo se s njima kad će da se izađe, s tim da se gleda da se sve to uklopi. Mislim, ne možemo tako da izlazimo gde ima jedan zahtev, a negde gde je van. Mora biti i ekonomično taj izlazak naš na teren. Jasno. Do kada je moguće završiti proces? Negde do novembra ove godine? Pa zakonom je propisano do 26. novembra. Mi smo do 15. novembra napravili program, ostavili smo tih 11 dana posle toga, ali vidjet ćemo kako će bude, neću da prejudiciram, ako možda bude i ako se ne uspe, da će se gledati, ali ajde da gledamo da ovaj period, svi koji žele i koji su tu, da što više toga obradimo i da se što više tih predmeta reši. U Upravi za planiranje imam isto saznanja da su formirali odsek koji se bavi time, koji su uslužni, koji svakoga dana objašnjavaju ljudima šta treba da dostave o dokumentaciji. I vidim da dosta nam stižu rešenja o ozakonjenju koja se vraćaju posle kod nas da bi evidentirali i da bi na kraju ta rešenja koje smo dobili stavili van snage, jer su ta rešenja koja mi donosimo služe da ljudi uđu u proces ozakonjenja. Da. Dobro, u svakom slučaju zadovoljni ste kako to za sada teče. Zadovoljni smo. Sada je najbolje interesovanje unazad nekoliko zakona o legalizaciji koji su bili. Jer je dato i više mogućnosti da mogu i preko katastra koji su se upisali, da i oni mogu da predaju zahteve, da mogu i da katastra, oni koji nisu se upisali, predaće te zahteve. Znači, faktički sada su svi obuhvaćeni u ovom procesu i svi će imati tu mogućnost. Oni koji brže pribavljaju dokumentaciju, normalno brže će dolaziti i do rešenja o zakonjenju. Imali gužvi u katastru, kod vas, za informacije? Pa kod nas, mogu da kažem, nema, zato što imamo dva šaltera koji se bave time. Uzme se obrazac na jednom, na drugom se preda, ne plaća se taksa i to odmah stiže kod nas preko dostavne službe, preko pisarnice stvarno. Dobro. U svakom slučaju, dakle, to sad polako teče, nema nekih zastoja, nema problema i... Nema, ljudi su shvatili, dosta je pričano, ljudi se shvatili, niko ne doživljava kao strah što mu inspektor donosi rešenje i jer shvata da sa tim rešava... da može da legalizuje objekat. Da. Hvala vam puno, gospodine Laketiću. Dali smo odgovore na neka pitanja. Biće ponovo prilike da sumiramo rezultate posle nekog vremena kako teče proces ozakonjenja. Dakle, čuli ste, do 26. novembra treba da bude sve gotovo. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. U nastavku pričamo malo o Gabrovcu, odnosno učenici 8 škola sa gradske opštine Palilula učestvovali su juče na opštinskom takmičenju iz biologije, koje se drugu godinu za redom održava u osnovnoj školi Branko Radičević u Gabrovcu. Pokrovitelj takmičenja bila je opština Palilula.